Ko će biti po tržci ove nedelje i da čujemo od Dalile na koji način je donela odluku i koga će poslati u izolaciju ove nedelje i svašta nešto se i šuška, šuška se i priča i nagađa. Međutim, evo, tebe ćemo pustiti sad da se ti poigraš sa njima i da eto neke malo izvezneš i izvoli. Ajde. Evo ovako, ja sam razmišljala posle podjele budžeta, onako sam ih malo skenirala, pratila i primijetila sam tako te neke odnose koji su meni zanimljivi i smatram da bi bili zanimljivi i gledaocima. Neću naravno praviti nikakvu sprnju, zato što meni izolacija nikada nije bila sprnja, nego nešto gdje mogu da se desi neke realne stvari. I da odu, Boga mi, i kući. I da odu kući isto, ali ajde, neću gledati to sa te strane, da odu kući, jer onda bi trebalo da šaljem ljude o kojima nemam lijepo mišljenje, čisto da ih se rešim i da budu eto ti neki potrci koji će samo pisma da donosi, ništa drugo. Pa da krenemo. Neka ustane Mensur i Milica. Neka ustane Irma, Matora i Alex. Ajde, samo izađite ako vam nije mrsko. Ovo je Matora urgirala. Znači, Matora, Alex, Irma, Mensur i Milica. Neka ustane Deniz i Zola. Deniz i Zola. Ne može Zola da ustane? Može, dobro. Kao Deniz se beči, kao nije jasno, a dala mu dovoljno najbolje. Ne, ispašće joj oči kako se kao ukao. Kao u juču, dogovarali troje. Tara i Mateja. Tara i Mateja. Je li tu Fran negdje? Imam neko da ne ustane. Cijela na stranu. Fran, ustane. Jao, ja ne mogu uopšte sad da sklopim. Sad ću ja da isklopim. Neka ustanu Dejan i Marijana. Dejan Dragović i Marijana Dragović. Bože, Marijana Zonić. Alo, evo, ustao sam pa sam seo. Ustani. E, nema potrebe. Ustani, ispošto želim. Da ustane. Ne, samo ako mi Milan kaže. Ustani, ustani, deki. Okej, kad Milan kaže, sad ću ja sad ustajem pa nisam ne ovdje. Tamo gdje treba se ustaje, nek se ustaje. Ali to je to. Znači, samo da vidimo. Podignuti su Alex, Dejan, Mensur, Milica, Deniz, Irma, Matora, Zola, Tara, Fran, Mateja i Marijana Zonić. Šta misliš, Milane, ovako sad kad ih gledaš? Šta li u njihovim glavama? O čemu oni sad razmišljaju? Pa gledaj, kad malo ovako bolje razmišljiš... I ko moli da ide u izolaciju? Sve ima logike. Sve ima logike. Sve ima logike i se kako ima logike. Ali krenut ćemo ovako. Okej. Pa to ste. Idi, doktor. Ajde, tiše. Dobro, može. Neka sjedne Tara. Iako znam da je nekako žarko... Šteta, imaš lep duks. ...željela, ali neka sjedne Tara. Neka sjedne Irma. Irma. Neka sjedne Mensur. Mensur. E sad mi je... Neka sjedne Mateja. Mateja. Može i Matora. Ja ne sam da kažem šta bih ja izabrao sad, ali ne sam. Neka sjedne i Alex. Pošto kad Matore nema, nema ni Alex. Tiše. Neka sjedne Zola. Neka sjedne Milica. I ostali su Deniz i Fran. Ali sa Franom u izolaciju ide Milica. Znači Milica i Fran su po trsi ove nedelje. A ja mogu samo Mensure, samo da se nadovežem na ovo. Da je na početku, kad sam tek ušla ovde, meni reka Milica da je Fran simpatičan. Dobro, to jes. Kunim ti se u sve na svetu, evo Milane. Nema veze, nema veze. Sad napadate, pa nije obli. Naravno, evo. Hoću prvo tvoj da čujem komentar. Samo da kažem, po trsi ove nedelje, po mom mišljenju, su Fran i Milica. Zašto? Zbog Mensur, ne vjerujem da će jedino ako bude kažljavan, ako bude želio da... Nema to veze, do petka ima pravdu. Pa ne bih baš rekla, ali dobro. To radite na svoju odgovornost. Zašto si njih odabrala? Zato što ja sam primijetila kod Milice od samog starta
neke simpatije, neću reći velike prema Franu, ali da se nešto dešava. Sa Franove strane i nisam nešto specijalno, sam Iličine jesam, tako da eto vidjet ćemo šta će se dešavati. Možda ništa i ne bude, ali čisto da malo provjerimo teren i da Mensur ostane sam u krevetu i da ne bude toliko ljubomoran pa da trči tamo u izolaciju, jer smatram da trebaš imati povjerenje u svoju djevojku i pustiti da bude sama. To okej, ti si smatrala da je tako u tvom slučaju, ja malo... Mensure, si iznenađen? Ne, nisam iznenađen. Znači, znaš za to? Ne, ove, kako se zove, ne. Čekajte, ljudi, Zola! Ako mi nećete opadati, pokazat ćete mi malo poštovanja. Ovaj, Milane, ne, ja sam očekivao ovo i nadao sam se ome i... Samo sekund, i želio sam ovo. Iskreno, evo, moram skinut naočare i biti vam iskren. Surovo iskren. Zato što? Ja i Milice dočekamo da idemo u izolaciju i to nama dobro dođe. Danas smo pričali o tome. Ali nisi ti... Ali sam ja, idem u izolaciju sa Milicom. Svakako. Pa kako ti to znaš? Pa ja znam tako što sam ja siguran u to. Znači ti nemaš poverenje u nju nikako? Naravno da nemam poverenje. Ja ću sa Milicom uživati u izolaciji ove nedelje. A isto tako, Fran je momak koji... On ima pravo također da radi šta hoće i Milic ima pravo da radi šta hoće, ali ovo je sve, vjerujte mi, tupa stvar, tupa priča. Koja se neće nastaviti. Pa tupa priča, a ti ne puštaš se sam. Ne, tupa priča, ti ne bi što se izolaciju. Ti bi je pustio sam. Tačno. Opustite se, ljudi, meni niko ne može... A niti mene niko ovdje, vrlo je poznato da mene niko ne može spriječiti u bilo čemu, u bilo kakvim namjerama. Ja ovdje kad zapnem nešto, poznat sam po tome da se teško neke stvari dešavaju. Fran je pametan i dobar momak, kako se zove. Ne. Znao. Fran je namazan svim bojama. Mesure! Mogu li da završim svoje izlaganje? Ljubavi, opusti se. Čekajte, ljudi! Ne svađam se, ne vređam te, samo... Prosto umirem. Znači ja znam i Milić dobro zna. Ja sam završio svoje izlaganje, hvala lijepo. Mi smo se prepustili da zajedno postoje da Milici nema ništa, ali jel mogu da te pitam nešto? Sačekajte za drugari! Martini, opusti se. Naravno da ti Mensure, naravno da ti ne treba da imaš poverenje u nju, pogotovo što vi malo ste zajedno i s svim što se dešavalo, naravno da ne bi trebalo da imaš poverenje. Ali, jel imaš želju možda? Želju kao muškarac koji ima devojku u realitiju, a sva što se u realitiju dešava. Ili imaš možda želju da je pustiš da vidiš šta bi uradila? Gdje sam? Ili se toliko plašiš pitanja klipova i novinara? Što se vi tako interesujete oko mene? Ili imaš želju da postavi za omiljene neku koji ima devojku ili muža, ženu, pa i postavi li Dalilu i Cara, sad postavi ovu šta vas boli kurni. Hajde da proverimo mi za to. Slušaj, evo da vam kažem. Evo, pošto su oni svi... Milane, evo da kažem ja. Mislim, evo ja s Mensurom prvi nisam u nekom zrao. Ali evo, evo ti, podlo. Evo, samo da kažem. Podlo. Ja nemam ništa protiv. Evo, ja i ovdje malo poslu, onda spustili smo loptu. Šta tebe briga, koga će ja da pošle u izolaciju? I vi sad komentarišete Mensurom postupak. Pa zato što se to čeka, pa da li su pozvali. Pa isto podlo, ja sam... Ne, ona ne se napravi stvari koje si ti napravila. I to je sigurno. Pa jeste podlo. Milane. Dovoljno se ja sigurno, mi uživamo. Pojeta što se komentariša, što ti da spaviš izolaciju, a nešto je neko tvoju dojku stavio s nekim. Vidi, proste normalno. Ne znam za... A čekaj. Ne bi da nije davala povode, ne bi da nije palo na pamet. Kako da ne? Te priče prazne. Sam Miki koji zavljava naša nije za... Evo ja vam kažem. Frane, neće biti ljubavnica, neću ni ja nikad u životu. Hvala. Baš me zabolelo. Slino je vam. Dobro, pa dobro. Dobro. Da se njoj sviđa Fran. Kad je sjedila dole. Pa i postoji napolju. Dole kad je sjedila vidjela. Niki nisi upućen, reke stvari, onda ustaješ i pričaš. Ne da suflirate, insinuirate. To možete vi sa vama. Ja nisam suflirala. Suflirala je možda znaš šta znači suflirati. Možda znaš šta znači suflirati. Ja sam ti nikola pričala. Evo ja kad dobijem riječ, ja sam nekako. Više ljudi! Ne znam što se uzbuđujete. Čekaj, Milice, ajde da završi bilo ko. Pa evo, ja sam ustao da bih. Ajde, čekaj, Stepane, završi mesto. Ajde, vaš. Izvoli. Milane. Čekajte. Stvarno se ne opterećujemo oko ničega. Mi ćemo odavde, kako smo ušli u vez... Ja bih zabranila samo odlaske trećim licima u izolaciju. Neka zabrane. Strogo, jer ja nisam ovdje imala tri potrčka, nego dva. A kako si ti mogla, dok su Dino i Mija bili u izolaciji?
ti Filip da bude ta produkciju? Pa dobro, evo ja pitam produkciju da li može mesto da bude kažena. Ma šta ti pitaš koga bre, nema razloga za tim, dozvoljeno je, to je vječno pravilo realitija. Postoje vječna pravila. Okej, neka postoje, ja ću da ih... Da bi vidjeli ko svoj šta se. Ja se nadam da ću ja biti Milane ispoštovan, svakako kao što sam ispoštovan i što ja... Nemojte mi samo reći da Milica ne cvjeta zbog ovog odabira. A isto tako mi nemojte reći da nije utučena jer će me suriči svoj. Mogu li ja dobiti... Opusti, a nemoj da... Vidi, ja sam ovo prošao, opusti se. Ona je opuštena, ne zna, ti si se zemirao. Jeste, vidim da je opuštena. Pa nije ti ona regla i sa mnom. Ja, mogu li da kažem što ima Milana? Može, pa ajde, završi. Pa da ne želim da mi urlaju, da se slade, misli da će da mi razjebu odnos i vezu i ka njima brak su razjebali i tako dalje. To se neće desiti. Ona je sama svoj brak razjebala i to je to. Bravo. Ako mislite da ću ja sama svoju vezu da razjebem, kao što i Dalila brak, to od mene nećete da očekuju, da sam se stvarno zadnjih mjesec dana možda i tekako imala da komentarišem ovo, ali smatram da sam 17 godina nema potrebe da komentarišem i da bi to bilo ružno da devojka se sami zavodine komentariše to. I to je to. Ako su postavili, ima pravo i to je to. Vidjet ćemo u proteklih 7 dana šta će biti i to je to. Ona upravo sada pokazuje kako mišljenje ima o meni. Dalila kaže realno. Dalila, ja lično mišljenje imam sve najlepše u tebi. Vidim, ja ljubavnica neću biti, ja muža prevariti neću, kažeš, kao što je Dalila. Momka. Pa neće. I tako dalje. Ne, to sam Franja, ljubavnica neće biti. To je mišljenje o meni. I nemoj više, posle ovoga, ne komentarišem. Ja vjerujem da nije bilo što ja kažem. Komentarisala. Imam pravo da komentarišem, ali nisam. Mogu 100 ljudi da dođu ođe i da me sad ubeđuju da ja ne idem neđe. To je nemoguće, Mila. Ti dobro znaš kako sam ja to dobro. Pa nisi ti ovdje... Pa nisam ja, ali ja sam ovdje za svoje. A sad mi nisi ovdje da poštuješ pravila. Pravila poštujem, to je pravilo dozvoljeno. I ja ću ga ovaj kako se svoje ispoštovati. Ne piše to nigdje. Milane, da li mi možete dozvoliti da završi svoju riječ? Nigdje ne piše. Milica nikada neće biti odvojena od mene, bez ako ne izađe odavde. I to je kraj priče. Molim vas da mi dozvolite svoje izlaganje i da ovim ljudima samo objasnim i da kažem oni neke stvari. To je sve. Milica možda jeste davno kad je ušla izgovorila to i rekla nekome. Ona je ušla u vezu, to je bilo prije 2 mjeseca. To što oni pokušavaju na silu nešto da odrade, Fran će naravno biti posavjetovan od strane nekih ljudi da on tu možda ispotencira nešto da bi uništio. Znam, ali mene boli briga. Ona Fran ne zanima, mesto. Ma joj, mene zanima, zanimao se. Da me zanimao, ja bi se sklonila po strani i gledala njega. Kao što si rekla, Irmi, bit će problema kad Oliver sada ne zna za neke stvari. Irmi. E ovako, dobro, Bože, nema veze. Lorni, izvini, Lorni, izvini, Lorni. Dobro, pokazujem evo, Lorna. Samo da ja završim. Da, ja sam to njemu Milane, rekao zato što je rekao Milane, dečko za drugu situaciju, da ne želi da bude spavljan po jadnjima. Nije se uzbudio, nego ću da završim svoje izlaganje. Ne mogu da završim svoje izlaganje. Zato što je nosio u sobom. Gdje ti je ponos, gdje ti je samo pouzdanje. Sve je tu, ja se ne bojim ničega. Ajde, to nestalo. Nema veze, ajde, nije bitno, Milane. Ja bih završio, ali je... Okej, ajde ljudi da čujemo mestra, završi pa da čujemo i vas ostale koji ste se javili. Ajde, tišem samo. Okej, ljudi, Sandra, moramo jedno da slušamo. Da, ništa, Milane, ovaj... Ne držim ja uči tabe džabe. Očekivano je da će Milica biti podučko sa njima, ali... Nisi mogo očekivati, nikad. Okej, Ana, jao, pa pustite ga da završi. Jedva čekaju ljudi, ja ne znam što je ovo s narodom. Duže. Evo da vam kažem jednu stvar. Sve i da, evo... Pišem, evo osam. Evo, ovako da vam kažem jednu stvar. Sve i da bude, evo. E, mogu ja sad pitam nešto Milicu? Pa naravno. Ustane, Milice, ajde objasni ko je sad taj Oliver. Oliver je dečko koji je bio, koji se šetao po sobama i on je rekao jednu stvar. Ja sam rekla Lorni, nemoj da spominjemo tog dečka jer je sam naglasio ne samo nama, već je svima pričao da ne spominjemo njega u realitiju uopšte jer ne želi da ima problema sa nekim ljudima odavde. Zato što je puštao sve da se šetaju po sobama, a nikako to nije smeo, nikoga nije smeo da otključava. Lorna, možda ustaneš? Ja sam to Lorni rekla zbog toga i dalje, Milane, nisam završila. Ja te sad...